da se nadovežem na priču gradonačelnika, znači Krupac u zadnjih godina dobiva jednu renesansu. Znači, dosta toga urađeno, evo završavamo i infrastrukturu skroz, imamo kanalizaciju, optičke kabele, znači telekom i telekomunikaciju, struju, sad nam samo preostali ovi sokaci, mi ih završavamo i kao što čujemo od gradonačelnika, on ima u planu, što ja njemu verujem, da će da bude Krupac za godinu dve varošica i ja sam siguran i sa razlogom. Znači, iako Krupac nema neko poverenje u to, ali ipak sad su shvatili meštana šta znači i infrastruktura i asfalt, jer mi smo najveće selo koje ima najviše broj i sitnih grla i krupnih grla i imamo dosta i omladine, selo koje nadumira.